I čao ljudi, ovdje je Ziko. I danas ćemo raditi kuću. Ja sam već počeo. Vidite. Ovako će nekako izgledati. Sad sam bio malo zezno, ali to ćemo sada riješiti. Evo ovako. 2, 3, 4. Ne, 5 moramo ići. Evo ovako. Evo ovo je kao neki početni okvir. I sad nam trebaju ljestve. Tu ćemo staviti crafting table. Ovo napravit ćemo 2 strijele. Znači uzet ćemo što više. Evo 44, ja mislim da će nam biti dovoljno. Ovako ćemo samo po rubovima, jer ja želim napraviti neku dobru kuću. Pa ćemo vidjeti kako će ispasti. Napravit ću još neke tu detalje. Evo, skupio sam ovo crno. Dark wood. Znači to je baš rijetko drvo, pa uzeo sam za dekoraciju. Evo ovako ćemo staviti tu po rubovima. Nemojte misliti, ovo nam nije ulaz za vrata. On će biti tu ispred. Ovo je neki okvir. Sad ćemo tako na svaku stranu staviti. Ovdje ćemo morati staviti na 2 razlike jer je malo manje. I kad napravimo kuću radit ćemo farmu za drva. To je dosta lako, samo posaditi ove saplinge. Evo i ova je strana završena. 1, 2, 3. Ovaj pucam. Onda opet. 1, 2, 3. Izgleda da ćemo mi sve potrošiti, ali nećemo sve, ali ostaće nam samo 10. 10, ne znam, nisam baš siguran. A neće, ostaće malo više. Evo napravili smo ovo od oklopa. Evo ovakav neki okvir i sad nam treba pijesak. I onda ćemo ga ispeći. Evo ga. Ima ga baš puno. A i dosta nam je potreban, jer ćemo napraviti neka stakla. I možda budemo radili parkour mape. To sam onako želio. Pa možda. Vidio sam jednu u stilu Temple Run igrica, ako ste to igrali. Pa nekakav kao parkour u tom stilu.
Evo, pokupit ćemo što više pijeska. Evo, ovo će nam biti dovoljno, 57, čak malo i previše. Prvo ćemo ispeći drva, da dobijemo čarkol, to nam je isto potrebno. Ovo nam nije ulaz. Peći ćemo staviti evo tu. Evo, stavit ćemo 16. I napravit ćemo dvije pećnice, tako da nam bude. Evo, napravit ćemo ovako, kada ima neke simetrične. Stavit ćemo ovako. I u ovu ćemo staviti sve ugljeno. Što bi sad mogli raditi? Moramo ovo završiti. Tu nam ide jedan blok. Krivo smo posložili. Ajoj. A improvizirat ćemo nekako. Pa ćemo, evo, ćemo ovaj dark. Staviti ga ovako. Vidjet ćemo ovako dobro. Evo sad je u ovome novom snapshotu izašlo svjetlija i tamnija vrata. Pa možemo od različitog drva raditi vrata. To je malo čudno. Evo, ja mislim da će ovako biti sasvim dobro. Već imamo dosta čarkola. Tu ćemo pospremiti neke nepotrebne stvari. Možemo uzeti ovaj diorite pa malo, ne znam, urediti. Je li ovo diorite? Nisam siguran. Je. Nisam siguran kao se rade. Se to treba ispeći ili... Ne. Oni neki lijepi su bili blokovi. Da su bili lijepi. No, valjda ne može u ovoj vrsti. Ma, nema veze. Ja mislim da u ovoj epizodi nećemo stići napraviti cijelu kuću. Evo, pospremit ćemo ove nevažne stvari. I ubrzo ćemo završiti epizodu. Evo, ovo ćemo ostaviti stapling.
Ovdje ćemo završiti epizodu. I čao ljudi, vidimo se u sljedećoj epizodi Minecraft preživljavanje. Ćao!